U jutarnjem programu u televizijskom nastavljamo do Pančeva. Tamo je otvoren Međunarodni festival podvodnog filma i fotografije. U tom gradu se održava već 20. puta. Na festivalu će predstaviti više profesionalnih i amaterskih autora iz Srbije i inostranstva, ljubitelja živopisnog podvodnog sveta. Šta će sve posetioci moći da pogledaju, to pitamo uživo našu Snežanu Đurić. Evo je Snežana već u prostorijama i već se vide iza nje ove prelepe fotografije. Snežo, šta kažu Pančevci, koliko su zainteresovani da vide podvodnu fotografiju? Pa ovaj festival uvek izazove veliku pažnju jer fotografija i filmovi zaista su izuzetni i živopisni. Evo ovde u fojeu kulturnog centra izložene su podvodne fotografije, a više o njima i uopšte o festivalu reći će nam Slavko Makara iz Kluba podvodnih aktivnosti Pančeva. Slavko, kažite nam ove fotografije prelepe ovde što se vide, gde su nastale, ko su autori? Prvo da kažem da je ovo 20. po redu festival i mogu da se pohvalim da naš klub je jedini u Srbiji koji organizuje i podvodnu fotografiju, Međunarodni festival podvodne fotografije i podvodnog filma. Što se tiče fotografija, na ovom festivalu učestvovalo je 8 autora, 2 iz inostranstva i 6 iz naše zemlje, iz inostranstva i iz Austrije i iz Amerike. Mi te fotografije i radove nagrađujemo i imamo 3 kategorije. Jedna kategorija je riba, druga kategorija je makro, treća kategorija je kompozicija ili ambijent i dodeljujemo još jednu posebnu nagradu za sveukupni rad. To je osoba koja svojim fotografijama je mogla da uđe u svaku od ovih konkurencija, kojim svojim dugogodišnjim radom se pojavljuje na našem festivalu i mi toj osobi dodeljujemo tu posebnu nagradu. Ko je to ove godine? Ove godine je dobio nagradu Jovan Petrovski iz Bele crkve. Organizujete i festival podvodnog filma. Koliko je bilo projekcija, odakle su tu autori? Nažalost, ove godine svega ponestaje, pomalo smo imali iz razloga poznatog, to je ovo što bila korona i situacija sveopšte u svetu, tako da ljudi nisu mogli da prave tako dobre fotografije, toliko puno fotografije, nismo imali neki veliki izbor, međutim uvek je izbor dobar i uvek su fotografije dobre i takođe za filmove. Za filmove smo imali 4 filma, jedan iz naše zemlje i 3 iz inostranstva. Odakle iz inostranstva? Čujemo da je bilo iz Amerike? Jeste, jedan je bio iz Amerike, jedan je bio iz Holandije i jedan je bio iz Norveške. Kako nastaju ove fotografije i filmovi? Koliko je teško napraviti pod vodom dobar snimak? Izuzetno teško. Evo, da kažem, ovde u ovom našem svetu je, da kažem, manje više relativno lako napraviti fotografiju. Imate fotoaparat, podignete, napravite fotografiju i to je to. Tamo je sasvim drugo. Drugi svet, druga svetlost, drugi ambijent. Jer vi morate da računate kako dišete, kako se krećete, kako ste izbalansirani. To su jako puno faktora koje utiče na tu fotografiju. Vi morate da imate jako veliko i bogato iskustvo u tome i da ste stvarno ne dobar fotograf, nego jako dobar ronilac, da bi to mogli da ostvarite. Drugo, ta ribica i to, pošto mi nismo iz njihovog sveta, pomalo se i plaše nas. Pogotovo kad ono izdahnemo pa kad napravimo one mehuriće, one beže. I onda i to je još dodatni moment gde mi teško pravimo fotografiju. Potrebna je dobra oprema. Naravno. Vi kad pogledate da je jedan fotoaparat, primjer ovde, solidan, košta oko 600 evra, da biste sa tim eventualno fotoaparatom zaronili, vi mora da kupite kućište koje će da čuva taj fotoaparat koji je najčešće skuplji od fotoaparata. Samo još za kraj, gde nastaju najlepše fotografije, koje su to mora najinspirativnije? Pa fotografija može da nastane i mnogo dobra i u jezeru,
ali da, ovim našim, da kažemo, jezerima, ali prave fotografije nastaju u onim egzotičnim morima. Za nas ljude je možda i najbolje i najjednostavnije Crveno more. Dobro, hvala puno na svim ovim informacijama i još samo za kraj da podsjetimo da ovu prelepu izložbu ovde u fojeu Kulturnog centra posetioci mogu da pogledaju do 27. marta. Ovom pričom završavamo naše javljanje iz Pančeva za današnji dan. Hvala ti, Snežo, što si i ovog četvrtka bila sa nama. Jeste.